je... Ja ću vam pokažem nešto. Ja ću još nešto da vam ja pokažem. Ono tamo. Dakle, pali se vatra. Tamo preko. Lepo da dođem bliže. Sad ćemo mi da vidimo kakva je to vatra. Evo je tamo vatra. Pala je vatru, ne znam zašto. A ovi debili još tamo nisu upalili. Evo, ovo. Samo baš da vidim, čisto me zanima. Kolika vatra je, evo. Taj dim sve ide gore, evo ga. Sve gore ide. Jebote, pale vatru. To vidim malo ja izbliza. Ajde, ne moram. Ništa, to je to. Ljudi, to je to.